ja stvarno moram da kažem, to ne kurtoazno, nego zaista najiskrenije. Strašno sam uzbuđen, gotovo da imam tremu što sam ovde. Ovo je mesto gde je bukvalno počelo moje filmsko obrazovanje. I dalje mislim da je mesto gde sam najviše filmova u životu pogledao. Mislim da za 4 godine studiranja ovde u Novom Sadu i kasnije dok sam radio, da možda bi mogao da kažem da ne bi sakupio 10-15 dana da nismo ovde gledali filmova, ne samo ja, nego mnoge moje kolege. Tako da mi je zaista posebno zadovoljstvo, jako mi je drago što večeras će moj film biti ovde, što ćete ga videti. Vrlo bi bilo simpatično što Đorđe, i vrlo mi je drago zbog toga, i dalje pozdravlja sve sa dobroveče film, prijatelji filma, toga se sećam. I drago mi da neke nove generacije su ovde i da tako dobar repertoar i dalje postoji. Mi smo bili u moje vreme jako ponosni svi što u stvari smo imali ovde na tribini mladih tada mnogo bolji repertoar nego Kinoteka u Beogradu i zaista je tako bilo. Tako da jednim delom sam zahvalan zaista Đorđu, ne samo zato što je pozvao film i što ga je uvrstio, to onako doživljavam vrlo, vrlo kao lep gest i znak, nego što uopšte je učestvovao u celoj toj priči gde neki ljudi su došli u situaciju da jednog dana prave svoje filmove. O filmu svom ne bi mnogo govorio pre nego što ga vidite. Smatram da se bavi jednom temom za koju lično mislim da je jedna od najozbiljnijih, najvećih možda problema danas u ovoj zemlji, a to je odlazak, neprestani, kontinuirani odlazak hiljade i hiljade mladih ljudi iz ove zemlje. 3 priče koje sam ja izabrao, sve su 3 istinite, ja znam te devojke. Jelena, Katarina i Marija su za mene metafora u stvari, to je kao jedan mozaik mnogo, mnogo, mnogo više priča. Ali evo, ove 3 su unutra, inače Katarina, inače Novoseđanka. I njenu priču sam čuo i upoznao sam je u Njujorku. Ne bi sad da vas gnjavim i podacima, ali evo, samo blic, pošto sam istraživao temu i da znate zašto mi je bilo toliko stalo da radim ovo. Možda ste našli nekog novina, ali da ponovim. Srbija je danas na 2. mestu po odlivu mozgova na svetu, posle Gvineje Bisao. Među 5 zemalja smo sa najstarijim stanovništom na svetu i prva smo zemlja po broju azilanata u Evropi. Neki stručnjaci su ekonomisti izračunali da za 10 godina odlaskom mladih obrazovanih ljudi, a njih je oko 500.000 u ovom trenutku, Srbija je izgubila 24 milijarde dolara. Ja gde god sam putovao zbog svojih predstava, gde god sam, stalno sam sretao neke naše ljude i slušao neverovatne priče, strašno neke pametne, lepe, neverovatne ljude sam sretao. Isto jedne večeri u jednom takvom susretnu i u stvari osjetio sam da je možda pravi trenutak da se pravi film o tom jednom strašnom problemu. Eto, toliko hvala što ste imali strpljenja i slušali, što ste gledali film.